I pozdrav svim ljudima, Umirica PvP, dobrodošli na ovaj klip. Danas ćemo igrati Survival Games na Backplayu, epizoda 2, okej. Naravno ništa često imam. Osim jednog stika, dobro. Ok, rekorda mi se. Pošto desilo mi se malo pre da mi se ne rekordala, ajde. Valjda će... a fuck, nema... Fuck, frame drop. Stavio neki sword običan. Opa, jedan iron, nice. Uglavnom, ja sam sad na novu da sredim klip, pošto žurim. Idem. Da sredim čisto jedan klip, da imam. Šta? Kad se ovo ne može otvarati? Nema veze. Svi mi isprati, ne. Skinuli su. Neki makar imamo rod. Šta je ovo sa ovim helmetima? Pogledajte ovo dole. Ne znam što sam... Okej. Mnogo pekaću ga. GG. Okej, sad nam treba crafting table da bi craftovali iron sword. Dakle, da, super. Ovdje nema. Ovdje nema. Da li idem? Mislim neću, ajde. A da, govorim onaj. Mislim ne govorim o crafting table. Ovdje bi trebalo da bude. Ne, nema. Ok, chest, mislim da je tier 2. Jeste juče. Ok, chest. Ovo je tier 2. Ja ne idem na onog lika. Ja i ne pričam, bukvalno, nema veze. Ja zaboravim da rekordim. Okej, uzet ćemo onaj čestama. Samo sekund. Okej. Mislim da je ovo neko pokupio, jeste. Please, chest plate bilo koji. Lol. Ok, gore ima onaj tier 2. Kako se sjećam. Mislim da ima neki trap. Ne. A da, to je ono ispred, jeste. Tamo neću da idem, pošto... Okej. Pošto ono mrze me, bukvalno bolje da nađem negdje drugdje. Idem baš na spawnu. Nice. Ok, gapple. Gap.
Ok, nećemo na njega. Idemo vama. Mislim da mi je bolje ovdje staje mikrofon, da, bolje ću se čujem. Možda ćete čuti glasnije tastaturu i miša, ali nema veze. Valjda vam to ne smeta. Ok, naravno nema ništa. Fuck, ne. Ok, sve je dobro. Nema ni to ništa. I ne treba mi. Bukvalno ne mogu da nađem chest plate. Brate, aj please bilo koji chest plate. Bila bi fora da ne nađem. Mislim da gore ima nešto. Ne. Please. A daj, brate, daj. Zašto mi ne daje chest plate? Makar da je leder, bukvalno najgore sam stekovan. Ja ne znam zašto nisam craftovao iron sword malo pre. Imam 20 strela. Svi su bukvalno full iron. Se može ovo nekako usmene? Bukvalno ću ja napraviti iron chest plate. Od irona ću ja napraviti iron chest plate, ladno. Još 3 irona. Ajde, please mi daj chest plate. To više. Hvala Bogu da nađem chest plate. Sad ću ovdje. Ba ćemo ići ovdje. Fuck, i padnemo. A, bravo za mene. No, ovdje smo bili. Okej, bukvalno nema ništa ovdje. Ne, nema. Bukvalno 3 irona mi fali da uzmem za iron chest plate, dok je. Okej, ništa. Sad sam se sjebao. Ako uspijem, uspio sam. Fuck. To je to. Vidjeli ste trik. Okej. Ego, mislim da gore ima chest, jeste. Ali ne znam da li ti idem. Neću. Iron? Ništa, okej.
Trebalo bi da nađem bukvalno što brže, bukvalno bolje arboro, najgore sam sekao. No, ovdje nema ništa. What the fuck, neš. Prvo neko da long shot. Bilo bi fora. Napravit ću Iron Sword. Okej, još jedan moj. Još par strela. Strela. Nice. Ljudi, imamo 30 strela. 30 strela. Lol. Retardirano se čulo, ajde. Treba ću da uzmem ono. Nice, bro. Bukvalno to mi ništa ne treba ovdje. A daj, treba sam napraviti flint and steel. Ja zaboravio. Lol. Imamo 3 irona. Hvala. Please nešto. 4, 3, 2, no ništa. Timovat ću se s onim. GG. Ništa, to bi bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite like, share i subscribe, nadam se u sljedećoj. Pozdrav!